Novom Sadu se, mogu reći slobodno, ne može desiti ovo što se desilo u Beogradu. Kontrole su takve, sve kritične tačke se kontrolišu svakodnevno. Roditelji i deca mogu biti potpuno mirni i spokojni, ovako nešto se u Novom Sadu neće desiti. Neki propust je napravljen sigurno u Beogradu, vreme je toplo, da li nisu očekivali, došlo je do razvoja takvih toksina koji se termičkom obradom ne mogu uništiti, tako da kasnije kuvanje i priprema te hrane nije uništila toksine. Upravo iz tih razloga je došlo do trovanja. Gde je greška, to će oni utvrditi. Još jedan put da podvučem, u Novom Sadu to nije moguće, pošto grad izdvaja vrlo velika sredstva i kontrola je rigorozna, kako unutrašnja, tako i spoljašnja.